Ja kažem, u svakoj kad se spomene magiju, uvek kažem, tu je bio Predrag Petković, pa sam rekao, Peđa rekao, daj da nađemo neku baku i da završimo ovu priču. Razumeš? Daj bre da nađemo, eto, ti si bre iz, tamo, tamo iz Niša, bre čoveče, tamo ima romske, ima vlaške, daj bre to da ujedinimo, da im bacimo nešto, razumeš, i da nas, nema veze, ajde se Ali, žrtvojmo. ali, Pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal Mario Zna, dobrodošli u bunker. Danas sa nama, u gostima, Goran Mitić, Mita fizičar. pozdrav iz bunkera, boga mi bunker to dobro zvuči, znači čim smo se mi ubacili u bunker, bit će borba. Mito, tvoj dolazak, kao i prošli put, donio je tu neku pozitivnu energiju koja vrlo prija i koju malo ljudi ume da pokaže. Pogotovo u ovom vremenu u kojem živim. Mi smo prošli put, da kažem, pričali negde na polovini ove šarade u kojoj živimo danas. Gde smo danas od tog vremena? Dokle je došao ljudski rod? Dokle je došla ljudska glupost? Dokle je došla ljudska zloba? Dokle smo došli mi kao vrsta? I da li ima nade za nas? Opet znam Pa da pitanje. evo, okej, ali ovako, mi smo se videli još prošle godine. Tako je. To je bilo prošle godine, to je bila 7528. godina, Tako je, da, po izvini. starom srpskom kalendaru. Čestitamo E, gledalcima. poštovani gledalci, srećna vam 7529. godina. Ja sam se malo i ja preračunao i mnogi drugi i kažemo da je 30. ali mi su neki prijatelji, moj prijatelj Igor Nikolić iz Niša mi je skrenuo pažnju, pa sam ja onda preračunavao i ono što mi je on dao, još neke repere, ipak je Znači, mi smo duže od 7529. Kineza. Duže smo od Kineza. Nema starije Kinezi... kalendara na planeti od našeg. E, sad, ako krenemo sa te tačke, da smo mi 7528 godina do sada preturili preko leđa, što se kaže ono prosto narodski, pa ima izgleda šanse, u tih 7528 godina nam se svašta desilo, znači ko zna kakve sve pomori, čuda i ne znam šta, pa ćemo i ovu nevolju i ovu nedaću da preživimo nekako. Znači, ajmo da se mi osvestimo prvo ko smo, znači to nam je najbitnija stvar. Mi smo uspavani, zombirani da i ne znamo ko smo. Mi smo lav koji je ono odrastao među ovcama i misli da i on ovca i da bleji, i dok ne dođemo na vodu da pogledamo da se mi razlikujemo od drugih, da kažemo drugo, znači moramo da se sagledamo u nekom odrazu i da vidimo ko smo mi. I tu je taj osnovni problem, što smo mi zaboravili ko smo i šta smo. I zato, znači opet, srećna 7529. godina. I kad se samo setimo da smo toliko toga, a nema starijeg kalendara od našeg na planeti, to je znači od posle potopa na ovamo, znači mi smo tu Klaudije car i Bog, što bi neki rekli. Da, ali mi ako smo postali, neki ljudi jesu postali svesni ko smo zapravo, ko su, imali smo godinu dana, imamo vreme svog sveta, zatvorenog sveta da razmišljamo, ali gde smo? Gde E, smo? mi se nalazimo u jednom izuzetnom vremenu, znači ajmo ljudi, nemojmo nikad da pesimista kaže ovo je loše da ne može da bude gore. A optimista kaže može da bude i gore od ovoga. Znači, može da bude i gore. Nije ovo najgore što može da bude. Ali, mi se nalazimo u vremenu razdvajanja. To je nešto izuzetno. I ako to shvatimo, onda ćemo moći pravilno da se opredelimo prema svemu onome što radimo. Mi se nalazimo u velikoj to pitanje da li još uvek neko može da pređe s jedne strane na drugu. Znači, to sivilo koje je bilo napravljeno mešavinom crnog i belog, tamnog i svetlog, se razdvaja ponovo na, znači posle mnogo vremena se razdvaja na ponovo na crno i na belo. I mi smo tu da izaberemo stranu koju mi želimo da bude naša strana. Jer smo u sebi imali, i pored te svetlosti, imali smo i crnilo. I sad nam je sve ovo što se događa, znači ovo su neki kosmički procesi koji se i ovde održavaju. I sad smo mi u prilici da vidimo šta mi tu u sebi nosimo, da prepoznamo da smo mi u sebi imali nešto loše, nebožansko, tamno, crno, kako god da ga zovemo. I sada je na našoj, da kažemo, odluci svesnoj,
da to ili odbacimo i da kažemo ne, to nisam ja i ne želim to, znači odbacujemo od sebe, ili ako mislimo da je to ono što suštinski želimo, da to izaberemo i da idemo tim putem. U to se Bog neće mešati, naše je da izaberemo stranu. I sada se delimo po mnogo toga, ali se mi u suštini delimo na svetlo i na tamo. Neće više moći da bude sivila. E, i to je izuzetan, da kažemo, događaj. Planetarni, treba posmatrati ga čak i s pozitivne strane. Da, naravno. Makar ćemo vidjeti ko je koji, videli smo ko je. Sve se događa ili po Božjoj volji ili po Božjem dopuštenju. Ako ovo nije Božja volja, ali je Božje dopuštenje da se desi ovako nešto, znači mi iz ovoga treba nešto da naučimo. E šta je to što treba da naučimo? Pa okej, okay, mi smo se do sada igrali i sa otrovom i sa nektarom. Znači mešali smo, trovali smo se i sad je vreme da kažemo okej, okay, videli smo šta je to, nećemo više otrov, hoćemo nektar. Ja sam naučio jednu stvar vrlo bitnu, ali na... Znaš, oni vrše eksperimente na ljudima, vršim ih i ja, vršimo ih i mi gledajući te ljude, naravno, kako prolaze. I ono što sam, jedna od prvih zaključaka jeste... da je moć autosugestije neverovatna i da su, da su oni, i znamo svi ko su oni, uspeli da prehlade ljude putem autosugestije, znači putem TV-a. Tako je. Kako komentariš to? Pa to je masovna hipnoza, znači masovni mediji, pre svega televizije se koristi za masovnu hipnozu. Ako u hipnozi neko kada vas hipnotiše, mogu vrlo brzo da vas hipnotišu, zato je preporuka ne gledati televizije. Ne gledati, znači ići na internet i tamo naći informacije, gledati Marija, slušati šta Mario priča, jel Mario stvarno nešto zna? Dobro, i Mita po nešto zna. Zna goste, da, dobro. Pa dobro, i to je znanje. To je znanje. E, znači, ne gledati televiziju, jedna televizija nas uvodi vrlo brzo u tu hipnozu, a onda šta god nam kažu, to će se realizovati. Upravo to su hipnotičke sugestije, kad ti kaže, ako te dodira nečim vrelim, tebi skoči plik. Ako ti kaže ti si prehlađen, ti ćeš se prehladiti. Znači, naši umovi su kreatori realnosti, ali je problem u tome što mi ne kreiramo tu realnost oko nas na osnovu onoga što mi živimo, a ono što mi živimo je tu. Zato kažemo ja, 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 znači iz svoje duše, iz duhovnog srca, da mi po svom osjećaju kreiramo svet kakav mi osjećamo da treba svet da bude. A šta se događa? Prevara koju su oni nama uradili je to što su nas putem masovnih medija televizija izmišljena da kontroliše umove. Nije izmišljena ni za zabavu, ni za edukaciju, ni za bilo šta drugo. Samo da bi, to je MK program, kontrola uma. I, znači, ne gledati televiziju i onda mi na taj način ispunjavamo programe koji nam se ubacuju, koji nisu realno naši. I mi kreiramo svet ne kako mi želimo i osjećamo, nego kako nam je neko ubacio nekakvim subliminalnim porukama ili hipnotičkim sugestijama ili posthipnotičkim sugestijama. Znači, mi imamo posla sa mađioničarima, sa magovima, sa tipovima koji se igraju nekim stvarima. Dobro, dobit će oni sve što zaslužuju na osnovu onoga što se igraju, jer zakon karme važi za sve, ali ljudi, ajmo da budemo mudri. Znači, samo da ne budemo glupi. Ajmo da ne budemo glupi. Ako je ta igra krenula, da prihvatimo tu igru i da se nadigravamo. Pa to je to naše srpska varijanta, razumeš ono, i ulazimo u kolo i nadigravanje. Ko će koga da nadigra? Ajmo da vidimo ko je bolji. E, prihvatiti svesno igru, ali prvo postati svestan da se zaista sa nama radi eksperimenti i da se radi kontrola uma i to sve, i kažemo, ok, aha, dobro, vi koristite to, hoćete tu igru da igramo. E, dobro, ali kad mi znamo to, kad smo mi svesni da se ta igra igra nad nama, e, onda mi možemo da se nadigravamo i da se, ono što se kaže, nadskačemo i šta god, da to prihvatimo i da to uradimo na svoj način. A ako neko zna da se nadigrava ili da se nekako, da kažemo, nadmudruje ili, što bi rekli ovi šabački čivijaši, da ko će bolju čiviju kome da zavuče i tako dalje, pa to smo mi. Pa nije slučajno, ja kad sam se prvi put sreo s tim, Srbi narod najstariji, ja sam mislio kao, e, pa ovi ga baš, ne, ali ništa baš ga preteraše. Međutim, nije to prazna priča, daleko od toga. Ljudi, proučite sami za sebe da vidite koliko, i taj kalendar, niko nema takav kalendar kao što imamo mi. To smo mi ucenjeni bili na Berlinskom kongresu da se odreknemo tog kalendara. To je bila čista ucena. Da, i to nije bilo tako davno. I nije bilo tako davno.
1878. godine ili pominje se 80. 1881. Pa... Ali ono, i crkva je datirala do 2019. a onda je i crkva prestala i tako dalje. Ali, recimo, patrijarh Pavle je datirao za života svoga po tom kalendaru. Znači, ljudi, dajmo se mi držimo toga, i ako smo mi taj narod zaista koji je dao civilizaciju, koji je dao kulturu i to sve, opet smo mi taj narod koji će iz ovog haosa koji se sad događa, ovo jedno veliko, da kažemo, jedna velika transformacija, jedno veliko čišćenje. Znači, pre nego što se čovjek useljava u novi stan, u novu kuću, on mora da je očisti. Tako. I mi ulazimo u novo doba, mi ulazimo u novi svet i jedno veliko čišćenje u toku. E sad, činjenica je da tu neće moći svi da prođu. I ono što su oni očekivali, ti oni koji kontrolišu svet i tako dalje, i oni računaju da će plašljivi i nedovoljno inteligentni i slabi i duhovno i mentalno da sami sebe, što se kaže, urade i da sami sebe limnišu. Jer mi smo kao ljudi prekršili mnoge zakone, i prirodne, i božanske, pa i ljudske, naravno, i to je zakon selekcije, prirodne selekcije. U prirodi se zna, znači postoji zakon prirodne selekcije, da sve jedinke koje su slabe, koje su bolesne, na neki način kljakave, ne znam ja šta im se desilo, ili nisu dovoljno inteligentne, prve nastradaju u nekakvim prirodnim uslovima, bilo od predatora, bilo od nekih drugih uslova i tako dalje. Ko opstaje? Opstaju oni koji su najfit. Znači, koji su brzi, koji su inteligentni, koji su snalažljivi, zdravi, pametni, sposobni. I to je ono što priroda, da kažemo, podržava kroz zakon selekcije. Znači, da se uvek poboljšava kreacija, da se kreacija uvek poboljšava, uvek poboljšava, uvek poboljšava. E sad, načinom života koji smo mi krenuli kao civilizacija, mi smo počeli da gazimo, pored mnogih drugih prirodnih, božanskih i ljudskih zakona, da gazimo i taj zakon. Pa umesto da, zašto su nekad ljudi imali porodice sa mnogo dece? Pa znali su da ne mogu sva deca da prežive. To se znalo da zakon prirodne selekcije radi. Pa je bilo 5, 6, 10 deteta i tako dalje. Neka su, nažalost, umirala, ali to je prirodni zakon selekcije. Mi danas, iako ima dece, ima ih malo, jedno ili dva deteta, to je čudo, i onda se oko tog jednog deteta koje se ima učini toliko toga da se ono prvo učini da nije sposobno za život samostalno, pa je onda i bolesno sve to, i vidimo koliko i primjera ima lečenja dece i šta sve, pa se sad i SMS-om skupljaju pare za decu. A misliš da je bolje da ljudi imaju više dece, ili pošto, znaš, ono, mnogo ima tih emisija, čoveče, znaš, ono, idu pravi im kuću, oni sedmoro, osmoro dece, mislim, znaš, ono, to sve, trebalo bi imati uslove za porodicu. Naravno. Da su emocije ili primali nagoni? Treba imati uslove, ali nekad su bile kuće male, a mnogo je porodica imala, mnogo dece i mnogo članova bilo u tim kućama. A sad su kuće velike, a porodice vrlo male. Slažem se. Ako ih uopšte ima, radi pa, se na rasturanju porodice. Krenemo od naših baka i deka, svi su imali po šestoro, sedmoro braća i sestara, i svi su izvedeni na pravi put. Tako je, ali šta, kao, ja sad nemam i tako dalje. A koliko su oni imali? Nije to bilo presudno koliko imalo se, koliko se imalo. Dobro, nije bilo toliko materijalizma u tom vremenu. Nije bilo, ali su sada nama podignuti, takvi su nam standardi nametnuti. Isto putem medija. Pute medije, da ti sad imati dete, pa to je projekat, ja ne znam, čovjek odmah treba da uđe u doživotni kredit, jer za Boga ne može da izdržava, ali mi smo čitav svoj život učinili neprirodnim, znači mi smo se otuđili od prirodnih zakona, samo kad bi prirodne zakone poštovali, tu su već ugrađeni božanski zakoni, ali prirodne zakone da poštujemo, pa tu je taj zakon prirodne selekcije, znači ajmo da mi živimo prirodno. Bivajući u Kanadi i u Americi, ja sam se sveo i samišima, ok, to njih znamo iz filmova, ali mononiti su, da kažemo, kanadski amiši. S njima sam imao prilike da se sretnem u nekim mestima gde su održavali oni neke svoje vašare, gde se prodaju konji. To je kao autopijaca gde se prodaju konji ili ono kočije sa jednim, sa dva konja. I to je fascinantno vidjeti te ljude. Znači, to su ljudi koji uopšte ne žive u civilizaciji današnjoj. Znači, oni ne koriste elektromotore, ne koriste sus motore. Znači, oni su se zaustavili negde u 17. 18. veku i ne koriste industrializaciju. Žive u prirodi, znači, obrađuju zemlju, konji su uglavnom, životinje su pogonska snaga,
Znači, hrane se organski, nemaju oni nikakve probleme. Niti oni vakcinišu svoju decu, niti su oni vakcinišu. Da, oni znači, nemaju obolele od nemaju. Koliko ih ima u suštini u Severnoj Americi? Ajde, pa ne znam, ne znam koliko ih ima, ali su sigurno je populacija u milionima. Nije to mala populacija, ali oni potpuno žive jednim prirodnim životom, znači u skladu, znači nemaju elektromagnetna zračenja koja je neposredno oko njih, nemaju nikakva zagađenja, znači ne koriste hemijske neke stvari, znači sve je to prirodno i sve to funkcioniše i ljudi su mnogo zdraviji i naravno, znači u svoji, oni se mnogo ne mešaju sa ostalim svetom, ali žive po prirodnim zakonima. Znači može i tako, da ne pričamo sad o nekakvim plemenima u Amazoni, znači ne moramo tamo da idemo, ali ajmo da se vratimo da poštujemo zakone prirode. A osnovna stvar koju smo mi, da kažemo, kad se tiče tih prirodnih zakona, koje smo mi, opet da kažemo, zeznuli ili koje smo prekršili svesno ili nesvesno, to je taj kontakt sa Zemljom i sa Suncem. Znači, na planeti Zemlji, ja ne znam tačno koliko ima različitih vrsta životnih vrsta, znači od, da kažemo, onih jednoćelijskih, pa ne znam, višećelijskih, pa insekata, pa biljaka, pa gljiva, pa životinja i evo tu smo i mi. Znači, i sve te vrste žive i opstaju, znači sve znaju kako treba da prežive. Pa kako je moguće da čovek kao najinteligentnije stvorenje ima problema kako će da preživi? A kako dobije informacije za svoj opstanak sve te vrste? Dobijaju od zemlje, majke zemlje, jer to je majčinski aspekt, i očinskog aspekta sunca. Znači, mi kao ljudi smo izgubili kontakt sa zemljom. Mi smo, da kažemo, nekakva vrsta koja lebdi, jer mi smo na nekakvim džonovima, plastičnim, gumenim, ovakvim, onakvim, mi ne hodamo po zemlji. Znači, ljudi, ajmo da se vratimo da hodamo po zemlji. Znači, zemlja je neophodna stvar da po njoj hodamo, znači bosi, da je dodirujemo rukama, da nešto radimo, cveće, trava, poljoprivreda neka, znači bašta. Ajmo da dođemo u kontakt sa tim. I da, kada onda se učutimo, znači uzmirimo svoj um i samo imamo kontakt. Ako samo sednemo, znači tabani, bosi na zemlju i dlanovi, i samo čutimo i umirimo se, automatski dolazi do aplodovanja svih znanja koje su nam potrebna za život. To zemlja kao inteligentno biće daje svim živim vrstama, daje i nama. I naravno sunce koje daje i energiju i informaciju. Pa nema zdravlja bez sunca. Vitamina D nema, to je u stvari hormon koji pokreće čitav lanac, razumeš dalje, hormonalnih reakcija i tako dalje. Znači to je nezamenjiva stvar. Znači ajmo da se vratimo prirodi, znači da izađemo u prirodu, da hodamo bosi, da dodirujemo zemlju, da se izlažemo suncu. Mi smo taj zakon. Ali hajmo da se vratimo, slažem se, ali hajde da se vratimo na ovaj početak kada je reč o našoj zemlji i našem narodu i pitanju, znam šta ćeš odgovoriti, ali eto, čisto moram zbog gledalaca. Možda i ne znaš. Ma znam, znači, da li misliš da je sve ovo što se dešava nama kao narodu slučajno, da eto, jedna stvar jeste da mi u Evropi budemo najviše napadnuti od strane raznoraznih pelcova i bocki, da mi imamo najveći izbor, najviše njih koji su pristali da se bockuju, uzmimo u obzir da imamo jedini u ponudi toliki broj, baš zbog toga što smo mi ti koji će prvi reći ne i koji će biti i pokazati ljudima kako da kažu ne i kako da se izbore za svoju slobodu. Da li misliš da je slučajno to što su oni, eto, baš se nameračili od celog sveta na jednu Srbiju, da nas prvo nas sve žive vakcinišu, a tek onda posle Evropu? Znam da ćeš reći nije slučajno. Nema, znači, ja nisam teoretičar slučajnosti. Znači, postoje ono teoretičari zavere i teoretičari slučajnosti. Znači, ako neko ne veruje da su u pitanju neke zavere, onda veruje, šta znači da je teoretičar slučajnosti, da je sve slučajno. Mislim, ljudi, ovaj čitav svet je kreacija, znači Božja kreacija. I u toj kreaciji dozvoljena je igra. Znači, ima i tu ono što se kaže crno-beli, crveno-beli, što bi rekli ono, Partizan i Zvezda. Znači, postoji do jednog nivoa dualnost i igra se igra. E sad, uopšte nije slučajno što se ovo igra nad nama,
Znači, mi jesmo vrlo bitan faktor. Nije slučajno, pomenuli smo 7529. godine sad u toku. Mi smo dali, odavde je izašla civilizacija koja je data čitavom svetu. To je to Vinča, Starčevo, Lepenski vir. Znači, to, taj gen isto naš je najstariji. I u njemu je sve zapisana istorija. Znači, mi u sebi nosimo svu tu istoriju. I to je ono čega se oni plaše. Da se mi probudimo. I to ih, a mi se već budimo. Mi smo budni. I oni, zna se ko su najproblematični. Ako uspeju sa nama da urade to što oni planiraju, onda će uspeti, onda će uspeti sigurno sa svim ostalim. Ali mi imamo 70% ljudi, kažemo, populacije ukupno i negde, ne, bog mi, 75% ukupne populacije i negde 65% punoletnih koji su budni. Nisu pristali da pruže ruku. Ja sam imao, bivajući u ono preko bare, što se kaže, i onda sa jednim prijateljem, John Belly Hardy je bio tu 2016. godinu više navrata, on je pisao čovek, on je prepoznao tu igru koju igraju ti takozvani igrači, on društvo deli na igrače, na mastere i na dronove. Znači, da kažemo, dronovi su ljudi koji su, ono da kažemo, zombirani, oni samo izvršavaju ono što im se kaže, znači oni koji su zaista medijski obrađeni, odnosno kroz mind control program, kontrolu uma. Masteri su za njega oni koji razmišljaju svojim glavom, koji su kreativci, koji nešto stvaraju novo, oni su originalni, autentični autori u bilo kom polju kojim se bave, ali su tu i playeri, odnosno igrači koji iskorišćavaju i mastere i dronove da bi ih samo uvukli u svoju igru. A jedni i drugi, i dronovi i masteri, nisu svesni da playeri, igrači s njima samo igraju igru. To je ono varijanta, šta god da se desi, ti oni dođu i samo kažu, aha, događa se to, kako ćemo to da iskoristimo? Da napravimo pare ili da odradimo našu agendu? To su takvi ljudi. Bivajući u Srbiji, on se iznenadio, kaže, ovo je neverovatno, kaže, ja sam prošao mnogo zemalja, kaže, u svetu, kaže, nigde nisam sreo ovako nešto. Kaže, ovde, kaže, prosto, kaže, da nema ovaj tih zombija dronova. Kaže, ovde kao da je podeljeno da su pola masteri, znači ljudi koji su autentični, koji nešto su kreativni, stvaraju, znači originalni kreativci i kreatori, da kažemo, mnogih stvari. Kaže, ali isto tako vidim da ima mnogo onih koji su igrači, koji hoće da drugima manipulišu. Kaže, ovo je nešto fantastično, kaže, ja nigde nisam video ovakvu podelu, ovo je nešto sasvim, kaže, za mene novo. E, ali to je ono što je onaj seljak rekao kad su ga pitali šta misli o predsedniku, on je rekao, boljeg nemamo, a goreg nećemo naći. E, mi smo taj narod. I on je predstavnik tog naroda. Kad sam bio, znači, bivajući više u Kanadi, radio sam razne poslove, pa i konobarski, i onda se upoznaš sa ljudima, pošto je to meni lako da takav posao radim, zbog, ipak dao mi je Bog nešto pameti, pa mogu da se zezam i tako dalje, upoznam, družim se s ljudima, pričam na razne teme. I onda oni mene pitaju, kao, pa odakle si ti, znaš, ja kažem, pa dobro, možda pogodite, mislim, koji narod? Pa kaže, po naglasku ti bi mogao da budeš Rus. Rekao, ne, ja rekao, još gore od toga, rekao, ja sam Srbin. Kao, pa kako moguće da bude neko, nemoguće da neko bude, jer nisu uvek plašili Rusima, znaš, da nisu Rusi, ono, babarogi. Kao, kako? Pa rekao, Srbi, pa rekao, ja sam Srbin, ste vi gledali CNN, šta pričaju nama? A, znamo mi da oni lažu i tako dalje. I onda sam ja rekao, treba da znate, da biste razumeli Srbiju i jednog Srbina, vi morate znate da smo mi narod kome je Bog dao, znači Bogom dani, da možemo sve što radimo, da radimo bolje od drugih. Znači sve. Znači u najboljem, u dobrom, mi smo najgori. Ali u lošem, mi smo najgori. Šta god da radimo, mi smo bolji od drugih. E, ako se samo toga osvestimo i shvatimo da je takva situacija, onda i izaberemo pravu stranu, ajmo da to što je dobro radimo bolje od drugih. A da oni koji su izabrali loše, ok, neka rade to loše bolje od drugih. Ok, to je njihov izbor. E sad, što se tiče svih tih priča, opet smo mi najbolji od svih. Ja smo najbolji u regionu. A i šire, a možda i na svetu. Kaže Vučić da smo najbolji. Ali, ali to se uklapa sa tim. E sad, mi smo dobili te vakcine sve zato što smo jedna od zemalja, kažu da ima, ne znam,
oko tri zemlje su u pitanju u Aziji, mi smo tu uključeni i valjda dve iz Južne Amerike, mi smo države koje su prihvatile, naravno, pitanje da li ikoga išta pitao tu, da li nije bilo referenduma, niko nas ništa ne pitao, ali smo, eto, mi... Da, smo jedini u Evropi. Prihvatili, da, u Evropi, prihvatili da mi budemo zamorčići. Znači, ovo je sve eksperimentalna faza svijeta. Pa čak i Lončar to rekao pre neki dan. Pre nedelju dana, otprilike, pa i Orban nam je rekao to javno. I Orban je da, to rekao. Čekat ćemo mi da vidimo prvo šta će se desiti u Srbiji, da, pa ćemo onda odlučivati o vakcinama. Ljudi, ajmo samo da budemo realni, ajmo samo da shvatamo šta ljudi pričaju. Znači, ljudi pričaju, a naše da li možemo da razumemo ili da ne razumemo. Znači, ako nam je Bog dao pamet, mi ćemo da razumemo, ako nam je dao oči da vidimo, mi ćemo videti, ako nam je dao uši da čujemo, mi ćemo čuti. U protivnom je to samo ono, na jedno uvo ušlo, na drugo izašlo. I džabe mi gledamo, ako ne gledamo kroz prizmu da prepoznamo šta gledamo, nego mi smo već stavili, znači, svoje naočare i sve će da bude pink. Ili će sve da bude, ne znam, ovako, ili će da bude onako. Onda će sve da bude. Znači, ajmo da skinemo te naočare i da vidimo realno šta se događa. Znači, nije slučajno što smo mi i toliko dugo sabijani, sateravani, znači, od kidani, znači, komadani, znači, ono, to tkivo, da kažem, srpskog naroda, je kidano, pravljeni su nove nacije, pravljeni su novi jezici. Znači, to se dugo, dugo, dugo radi. E sad, ajmo mi da se samo osvestimo. Oni su takvi kakvi jesu, da kažemo, ti naši, koji su nas ono proglasili neprijateljima, oni su takvi kakvi jesu. I mi nećemo moći da ih promenimo, ne možemo da ih promenimo. Šta možemo da uradimo? Možemo sebe da promenimo. Ali ta, ja sam načao autosugestiju zato što ona koliko je dobra za njih, toliko je dobro i za one koji, što kažeš ti, znaju šta imaju ovde, znaju šta imaju u duši, u stomaku, u glavi, i putem autosugestije mnoge bolesti najteže su se lečile. Putem vere. Tako je, tako je. Ja znam kad sam bio mali, kada se opečem negde ili negde se ispečem, nešto meni kaže majka, samo govori, bit će dobro, ne peče to mene, ne peče to mene, ne peče to mene, ne peče i to tebi će proći. Ja sam tako i radio. I danas kada nešto, kada imam neku želju da nešto ostvarim, ja o tome razmišljam i u onom alfa stanju pred spavanje, kada se pomolim Gospodu Bogu i ako mi ostane dovoljno vremena, pošto obično zaspim dok to radim, jer tada najlakše zaspim, ne kakve brojenje ovaca, nego molim se Bogu, želim. I onda osetim u stomaku, znaš ono, leptiriće, kao da sam tu već, kao da je već to što želim je tu, i to se ostvari. I ja tako želim, ja tako želim kraj ovome, ja tako želim slobodu svima, i ako bi, kapiram, ako bi mnogo ljudi to radilo svakodnevno, da bi do kraja došlo. Pazi, ti si već ušao u tehnologiju, tebi je majka već dala tehnologiju. Znači, to je ta tehnologija, to je duhovna tehnologija. Prvo mi nešto zamišljamo, a onog trenutka kada osetimo to, to je onda realnost. Ono što osjećamo, to je realnost. I ako se ti dovoljno, ili bilo ko, ako se dovoljno fokusira na nešto, to je sad moć fokusa, koncentracije, da sa mnogo misli se samo uvedemo u jednu misao, i ako se to drži određeno vreme, onda znači to što mi zamišljamo kao predmet koncentracije ili fokusa, i kada to osetimo, to onda iz zamišljanja pređe u osjećaj. Kad pređe u osjećaj, to je već realnost. Ono što osjećamo, to je za nas realnost. Mi tako kreiramo realnost. I ti si upravo naučio jednu tehnologiju, tebi je preneta tehnologija, to su duhovne tehnologije. E, i jeste to. Ja sam pozivao ljude i pozivam ljude da u 6, 12, 18 i 24, kako kome odgovara, da nađe 10 minuta ili 15 za molitvu, znači prvo za pokajanje, jer mi svi činimo greške svesno ili nesvesno. Znači, ono što znamo, znamo, što ne znamo, ne znamo. Mi mnogo toga nesvesno grešimo. Ovo je poti, da kažemo, zakona postojanja kreacije. Sve, ti postojiš, uvek će da postojiš bez obzira na telo, da li si u ovom telu, u onom telu, bez tela, sa telom, ti postojiš. Postojanje je zagarantovano, prema tome, ljudi, nema straha od smrti, naše postojanje je zagarantovano. Mi nismo ovo telo. To je osnovna stvar za koju smo se mi vezali, a
pomogli smo da se vežemo, smo mi ovo telo, mi nismo ovo telo. Naša duša, naša prava suština samo koristi telo kao vozilo u ovom materijalnom svetu. I napušta ga, i napušta ga mnogo puta, mnogo smo puta umrli i mnogo ćemo puta još da umremo. Ali ko se rodio mora da umre, a ko je umro mora ponovo da se rodi. A šta si s paštanjem kod ovih grešnika belosvetskih, kada je reč o karmi, kada je reč o tim šamarima koji se uvek dešavaju? Znaš, mnogi kažu, ma evo ga, ima 100 godina, živi, kaže, ko bubreg u loju, Rockefeller, Rothschild, evo imamo i ovog kona, ima 344 godine, ovde nam kroji, želi da nam kroji sudbinu, naravno ne može to da radi, pa se ljuti, kuka tamo po medijima, kaže, ne mogu, kaže, ne može, ovaj narod, niko kaže da smiri. Šta je sa njima? Ajde, kažemo, ajde da gledamo iz ugla gde postoji drugi život, a možemo da gledamo iz ugla gde postoji pakao i raj, i svakog ugla kako im se piše. Odlično, odlično pitanje. Znači, ali da završimo ovo, znači, ti postojiš, sve je jedno, jedno je sve, nema dva, samo jedno postoji, sve što postoji je jedno. Treći zakon, zakon akcije, reakcije ili zakon karme, onako kako mi delujemo, tako nam se vraća. Znači, da li su u pitanju osjećanja, da li su u pitanju misli, da li su u pitanju reči ili su u pitanju dela, to su sve četiri stvari kojima mi delujemo na to jedno veliko naše ja i tako nam se vraća. To je način na koji mi učimo. Kroz zakon karme ili zakon akcije i reakcije mi učimo šta je dobro, šta nije dobro i šta je loše i tako dalje. I četvrti zakon je sve je u neprekidnoj promeni. Osim prva tri zakona koji se nikad ne menjaju. Oni uvek važe. Ali mi vidimo, znači, u univerzumu sve nešto oko nečega kruži. Sve nešto ciklično. I menja se dan i noć, pa sunce, pa mesec oko zemlje, pa mi oko sunca, znači godina, nije to samo, znači ono, okretanje zemlje za 24 sata daje nam dan i noć. A okretanje oko sunca daje nam jednu godinu. Pa imamo i veliku kosmičku, pa imamo mnogo toga. Znači, to je sve neko kretanje, znači sve je u nekakvim promenama, znači sve je ciklusno. E sad, zakon karme uvek radi. Zakon karme postoji da bi nas naučio šta je dobro, šta je loše. Ali ako smo mi uradili nešto što smatramo da je loše, što smo osvestili da je loše, pre nego što je zakon karme dao posledicu, ono što se kaže lekciju, ili da kažem neku packu, ako smo mi pre toga, on zato ima odloženo dejstvo, daje nam se vreme da shvatimo da smo nešto loše uradili. I ako to osvestimo i pokajemo se i molimo Boga da nam da snage da to više nikad ne radimo, ako nam je Bog oprostio, mi to više nikad nećemo ponoviti. Zakon karme je automatski isključen. Nema potrebe da ti neko da lekciju koju si ti osvestio pre nego što je ona došla na red. Ti ideš dalje. E sad, tu su neki ljudi, naravno, ovo je, mi, prvo, cela planeta je u zoni slobodne volje, a mi imamo slobodnu volju i to ograničenu slobodnu volju. Znači, tu ljudi mešaju. Znači, mi nemamo neograničenu slobodnu volju. Zašto nemamo? Pa nemamo zato što nismo sposobni i svesni da dilujemo sa neograničenom slobodnom voljom. Isti slučaj kao što mi ljudi radimo sa decom, tako i Bog radi sa nama. Znači, prvo je dete u kolevci, pa onda ono iz kolevke izlazi ono kolevka, pa krevetić, pa soba, pa stan ili kuća, pa onda i dvorište, pa onda sa roditeljima izađe i izvan, znači na ulicu i tako dalje. I kad dete polako postane svesno, onda može i ono samo da ide do škole ili ovamo ili onamo. Tako i Bog sa nama radi. Znači, kako naša svest raste, tako nam i on povećava, da kažemo, te granice slobode. Inače bismo mi nastradali. Kao što se mi brinemo za dete, tako se i Bog. Mi smo svi Božja deca. Znači, i Bog se brine za nas, pa nam daje onoliko slobode koliko mi možemo da kažemo, na pravi način koristimo, a da sebe ili sve oko sebe ne uništimo. I u toj ograničenoj slobodnoj volji neki su ljudi izabrali da se ponašaju kako oni smatraju da treba da se ponašaju. I čine ono, znači iz svog osjećaja odvojenosti čine ono što mi vidimo i smatramo kao zlo ili da kažemo kao satanizam. E sad, suština satanizma je nametanje svoje lične volje drugim bićima. To je sr satanizma. Znači, ne grešimo kada kažemo da su ovi koje zovemo globalisti u stvari i satanisti?
Apsolutno. Jer oni nameću svoju volju, koliko god je ta grupa mala. Oni su samo sebe izabrali, samo proglasili bogovima, na elitom, kako god, i oni sada, smatrajući da znaju šta je najbolje ili kako god već, da su oni sveznajući, nameću svim ljudima na planeti tu volju. Pa naravno da je to satanizam. Jer suština satanizma je nametanje svoje lične volje ili neke grupne volje svim drugim bićima. Ali kako se oni održavaju, da kažem, pitam te to isto sa razlogom, jer mnogi ljudi ne shvataju da su ti ljudi bolesni ne samo u mislima, nego da su to medicinski bolesni ljudi koji se jedva održavaju u životu. Svi oni, pa najmanji političar sa lokala je šećeraš, zato što je grešio, zato što je u frci, zato što je nervoza cepa, zato što paranoja na sve strane, da li će uhvatiti, da li neće uvjetiti. Najviše političara su ljudi koji oboljevaju. A šta se dešava onda sa ovim ludacima koji eto, su globalisti i satanisti, koliko su oni bolesni da čak menjaju i krv i moraju da koriste adrenokon kako bi se... Kaže ovaj imao toliko operacija srca, pitanje da li su zaista fizički imali operacije srca ili su radili neke rituale gde se uzima nečije srce. Vidiš što je dobro, koliko magije ima u ovom? Mnogo. Mnogo magije ima. Kakve magije? To su sve, da kažemo, nematerijalne tehnologije. Nije sigurno vlaška magija. Vlaška magija je najjača i najmoćnija magija na planeti. Jača od vudua. Kakav vudu? Ne može da prisprdi. Pa ovde, je koren civilizacije, ovde korenska znanja su tu. Znači, srž, da kažem, onoga što je Srbija je bila od Atlantika do Pacifika i od severnih mora pa sve dole do ono, ono sever Afrike. Pa ja kažem, u svakoj kako spomene magiju, uvek kažem, tu je bio Predrag Petković, pa sam rekao, Peđa rekao, daj da nađemo neku baku i da završimo ovu priču. Razumeš? Daj bre da nađemo, eto, ti si bre tamo iz Niša, bre čoveče, tamo ima romske, ima vlaške, daj bre to da ujedinimo, da im bacimo nešto, razumeš, i da nema veze, ajde ali, se žrtvoj. Ali, postoji nešto što je, da kažemo, to su to, da kažemo, okultizam, te okultne moći koje, ali one su sve kao mač, kao koplje, znači kao strela, znači to može da negde probije, da ubije, da oda ono. Ali ono što nama treba... Ma da im da temperaturu, neko 37 sa 2, ono, plućnu. Duhovna moć je kao tsunami. Ti protiv strela možeš da napraviš neke zaštite, protiv koplja, protiv ne znam čega, možeš da napraviš neku zaštitu. Ali protiv tsunamija, protiv onoga kada okean se izliva, to nema zaštite. Taj tsunami, ti to gledaš kao na tu skupljenu energiju svih nas koji verujemo i želimo da se nešto desi. To je ono što mi treba da uradimo. Znači, duhovno da sebe podignemo. Ovo je, sve je, suština svih ratova i svih borbi je duhovna borba. Borba tame protiv svetlosti. I samo treba biti na strani svetlosti i samo ući u sebe i izneti iz sebe ono što treba. E tako se živi slobodna volja, tako što zaista slušamo svoje najviše ja, koje će meni da kaže uradi ovo, tebi će da kaže uradi ono, njemu će da kaže uradi ono. Znači svakom će pojedinačno, to uopšte ne mora da, i neće da bude kolektivno. Možda će nekada bude kolektivno, ali to treba da čujemo odavde i kad nam se to kaže, treba imati hrabrosti i snage da to živimo. To nije lako. Znači, mi treba, naravno da je ovaj svet i da su ti pojedinci da ozbiljno koriste, znači, magiju i to, nažalost, čim je koristen na taj način, to je onda crna magija, to je ono što kažu tamna kabala i tako dalje. Znači, ozbiljno se koristi i tu samo Božja pomoć može da to spreči, da nas zaštiti i da nam pomogne da se iščupamo iz toga. Ako iskreno želimo. I ne treba se boriti njihovim sredstvima, nego Božjim sredstvima. Znači, pitati Boga, a šta ja to mogu i treba da učinim? I to i uraditi. Nama, ono što Vladika Nikolaj je u knjizi Rat i Biblija, proučavajući Stari Zavet, našao da su Jevreji kao narod 7 puta, kada bi se obezbožili, gubili državu i padali u ropstvo, i kada bi se ponovo obožili, oni su se oslobađali i stvarali državu.
Mi smo se obezbožili i treba da shvatimo da smo zbog svog obezboženja koje se desilo, i možemo da krivimo ovoga, onoga, ali nemojmo da tražimo krivice u drugima. Ako tražimo krivice u drugima, e, onda smo tek pacijenti za Lazu ili za Palamutićev ili već gde. Znači, uvek u sebi. Šta? Mi nismo radili kako treba. Znači, zašto smo dozvolili da se obezbožimo? Zato što suština obezboženja, ono kako sam ja to uspio da shvatim, je, mi smo se diskonektovali sa svojim tim najvišim ja. Mi smo, umesto da iz našeg srca, poruke duše iz našeg srca dođu do uma i da onda um samo služi kao spoljašnji operater, kao softver koji treba da uradi ovo ili ono, mi smo tu prekinuli tu vezu i sad taj operater koji bi trebao da sluša nekog iznad sebe koji je mudri, pametniji, znači mudri pre svega, onda on donosi neke zaključke i on vodi situaciju, a nema kompetencije za to. Znači, to je ono kao kad u jednoj porodici tinejdžeri, klinci, ono, deca, preuzmu situaciju da oni troše pare koje majka i otac zarađuju. Pa će te pare da onda budu usmerene da se plate računi, odnosno grejanje, voda, struje i tako dalje, i da se kupi hrana, i da se kupi odeće i to sve, ili će se možda potrošiti na žurke, na pivo, na alkohol, droge ili ko znam šta, cigarete. Znači, um je taj tinejdžer koji je potpuno nezreo, on ne može da vodi i nije uopšte od Boga stvoren da bi on vodio, nego samo da sledi naše najviše ja. E tu smo se, mi smo se obezbožili time što smo izgubili kontakt sa našim ja. Kad se vratimo u sebe, kad odatle sve počinje, to je sad to tihovanje, sozrecanje, meditacija, što se apsolutno, ne da se ne uči u školama, nego se to sklanja kao da je to, i onda se to proglašava satanizmom. Ako neko meditira, a pa to je satanizam. A u stvari je upravo to suprotno, upravo to povezivanje sa svojim najvišim ja, sa Bogom, da čuješ šta Bog hoće kroz tebe da uradi. Jer suština slobodne volje je da se Bog kroz svaku svoju kreaciju ispolji na poseban način. Na poseban način. Pa nemoj svi, ajde i ja i ti smo ćelevi, ali ja nemam brkove, ti imaš brkove, kroz tebe Bog hoće da ima i brkove, a kroz mene neće. Znači uvek postoji neka razlika i nema 20 čoveka. Pa Bog kroz svakog od nas ili kroz svako biće ima posebno iskustvo. I ne treba mu dva. Ista. Ne treba mu dva ista. Znači, pravljanje ljudi pod kalup, zombiranje, kloniranje, čipovanje, veštačke inteligencije, sve to što... To je sve satanizam. Znači, to je sve isključenje Božje slobodne volje ili Božje volje kako će da se kreacija razvija. Spontano, na sve moguće načine. E sad, da se vratimo na te ljude koji rade loše stvari. Oni su isto tu, znači mi smo došli na ovu planetu da iskusimo sve što je moguće iskusiti u materijalnom svetu. Znači, lako je biti duhovan bez tela. Kad mi umremo, kad napustimo telo, mi opet dođemo do Boga, sa njim imamo razgovor oko oči u oči, imamo intervju prerođenja, gde mi biramo sami, znači i zemlju i porodicu, znači tačno biramo, znači ono, gde ćemo se roditi, mi vidimo film svoga života, mi predočimo tu inkarnaciju Bogu, i ako Bog odobri, mi se onda rađamo. Duša... Pa smo onda videli ovo prerođenje? Šta se dešava danas? Pa mi jesmo, mi jesmo... Mi sad ne znamo, ali u dubini... Živa je igra, ali mi smo u suštini videli šta će se desiti. Uh-huh. I mi smo izabrali. Za ovaj period, svi oni koji smo sada u telima, mi zaista treba da osjećamo veliku zahvalnost. Ovo je čast i privilegija biti sada u telu, odnosno živeti ovaj ljudski život. Jer je ova promjena koja je kosmička, zaista jedinstvena, znači nikad se nije desilo se čitava planeta duhovno podigne, što se sad događa. Znači to se nikada ranije nije desilo u univerzumu koji je prepun života i različitih oblika svesnog života i mislim, sav život je svestan, ali ono, i nisu sve vrste koje postoje humanoidne. Ima i sve ono što imamo, znači planeta Zemlja je biblioteka života u univerzumu. Sva živa bića koja postoje na Zemlji kao insekti, biljke, životinje, gljive, šta god, ili ljudi, postoje u nekakvim, znači svojim svetovima i to je njihov dominantni oblik kako žive u svojim svetovima. Znači mi smo tu, ušli smo kao u prvu svet minerala, prvo treba da naučimo fiziku i hemiju, kako uopšte pokretati atome, molekule, šta, kako raditi. Kada to naučimo, iz mineralnog carstva mi prelazimo u biljni svet. Tu je onda mnogo veće kretanje. Mi sad mislimo biljke, aha, one su vezane za zemlju, za tlo, za saksiju ili ne znam šta, ali tu ima mnogo kretanja.
To su oni filmovi kada ono prate kamera ono dugo vremena, pa onda ubrzaju, onda vidi šta sve radi jedna biljka, kako se ona kreće i tako dalje. U životinskom svetu, pa mi tu se trči, tu se skače, tu se leti, tu se roni, tu se ne znam šta ne radi. Mnogo se može naučiti. Pa mi sve učimo. I sada kad smo došli mi iz, znači, mineralnog u biljni, u životinski svet, sad smo došli u ljudski svet. I sad sve ono što smo radili pre toga, isto to možemo da radimo. Možemo mi da budemo mirni kao kamen. Možemo, ali mi to znamo, mi smo bili kamen. A sad treba da osvestimo nešto. I ako budemo ono mirni kao kamen, ako zaista se koncentrišemo, to je sad unutrašnji rad, znači kad ti iznutra radiš, kaže šta oni sede tamo i ništa ne rade. Ako se ti koncentrišeš, zaista, iskreno, duševno, ako se ti moliš, ako meditiraš, pa to je težak posao. Ali to je unutrašnje težak posao. Najlakše je da se čovjek potriše, što se kaže. Ma mnogo je lako da radiš i čak neke fizičke poslove s polja, nego da radiš iznutra. To traži mnogo veliku energiju. Jeste. E sad, znači, mi smo tu da doživimo od najgoreg do najboljeg sva iskustva. Pa neko treba da radi, neko doživljava takva iskustva i on kreira, znači, uslove za druge da bi se ljudi, da bi se izazvala ta promena. Znači, čim je od Boga dozvoljeno, događa se samo ono što Bog dozvoljava. Kao što, recimo, roditelji puste decu da se igraju. I sad, ajde, devojčice se igraju, znači, muškarci, mi se više borimo, rvemo, tučemo, isprobavamo snagu fizičku i tako dalje. I roditelji to sve posmatraju, deca se igraju, onog trenutka kada, znači, roditelji mnogo šta dozvoljavaju. Ali kad vide da će jedno dete zaista da povredi drugo dete, možda ne daj Bože da ga isćoravi ili ne znam da padne pa da mu se slomi ruka ili nešto, e, onda se roditelj umeša i kaže, ej, stani, nemoj to da radiš, to nije dobro, i daje mu lekciju. To isto Bog radi sa nama. Znači, dobro, to smatra, ali dokle god nije situacija krajnje opasna, Bog u trenutku može da zaustavi vreme. Znači, to je ono samo kada pritičneš freeze i zaustavi se slika. To isto Bog može da radi u svakom trenutku. Ali je živa igra i Bog, kao dete koje se igra, on dozvoljava igra da se igra. Jer ti postojiš. Znači, ljudi, ajmo da se rešimo tog straha od smrti. Postojanje je zagarantovano. Znači, ko se rodio mora da umre. I ono kao samuraj. Znači, kad idu ratnici pravi, kad idu u boj. U svakoj bitci može da se pogine. Ali, smo mogli se... Ali se oni samo brinu kako će da umru. Da umru kao junaci, viteški, znači ono časno. Tako možemo da objasnimo onda situaciju u Japanu. Gde imamo svega 0,4% ili 0,2% ili 2%, sve u svemu jako mali broj ljudi koji su se pelcovali. Japanci. Da. Samuraji. Pa dobro, ovaj... Oni za dve sekunde kašljenja voza izvršavaju samoubistvo. Dobro, to je isto jedna psihologija, ovaj... Oni imaju filozofiju vrlo jako. Da, ali pazi, njihovi učitelji, recimo karate, to znam, pošto sam i ja, i ja treniram karate i tako dalje, znam, njihovi učitelji karate ne mogu da nađu prave učenike više u Japanu. I zamisli, nalazi ih na Balkanu, među nama. I dolaze ovamo tražeći, jer su se i oni promenili. Znači, mi u tom mešanju, da kažem, u tom otkrivanju brojnih iskustava u različitim životima, mi menjamo i nacije, i kontinente, i religije, i zemlje, i naravno, sve se to... Ali znači, sva jača verska društva, udruženja, bilo da su pravoslavci, bilo da su katolici, bilo da su muslimani, jevreji, hindu, budisti, bilo da su, bilo koje od tih vera ne prihvataju ovo, baš zato što, eto, imaju tu veru, ne plaše se zagrobnog života i prosto znaju da im je ovo, da kažem, neki prelazni period. Eto, gledaj, u situaciju čoveče da u onom Tutinu i u Pazaru je najmanji odziv na bockanje. Zašto? Objasnim. Pa, ali pazi, to je sad stvar i vere, ali i nekakvog tradicionalnog života, znači onoga što je tradicionalni način života, što je moral, da kažemo, tog jednog naroda ili dela neke... A u Beogradu je kao full priča, svi se živi bockaju, ko stigne. Pa da, i to Pfizer neće kineti. Ali mi smo najviše urađeni medijima. Najviše ljudi ovde pratite mainstream medije. Ljudi koji žive
manje ili više prirodnim životom, oni manje gledaju televiziju, oni su manje izloženi medijima i automatski su manje kontrolisani, znači ono, na tom planu. Jer svaka pa, su, vera... pa su povezani sa zemljom i sa suncem više i automatski dobijaju informacije kako da, kako da se ponašaju i šta da urade i oni to slede. I zato se ponašaju kako kažeš, se ponašaju. Svaka vera ide zajedno sa, sa prirodom čoveka. I svaka vera koja god ona bila ima iste poruke, slične poruke. Nemoj da nekog povređuješ, budi pošten, budi čovek i kupi sebi kartu za večni život. Tu ima onog dela koji je zaista dobar, istin i tako dalje, ali postoji deo, mislim, nažalost, koji je manipulacija. Ne, postoji deo koji je možda opasniji od toga, a to jeste oko čitača i ono ko čita i kako razume. Jer ti možeš da pročitaš i Bibliju i Kuran i Talmud i nemam pojma šta i da je razumeš potpuno drugačije nego što bi trebalo. Da je razumeš kao knjige koje će u tebi probuditi neku, da kažeš, netrpeljivost prema drugoj veri, dok to uopšte nije slučaj. Suština svega onoga što da kažemo, verovanja, religije, te treba da bude čovekov put nalaženja sebe. I ako čovek ne nađe Boga u sebi, nema ga ni u Bibliji, nema ga ni u Kuranu, ni u Tori, ni u Talmudu, ni ne znam ni kakvim... Ali kakvi, viš, a glavni predstavnici religija propagiraju ili makar tiho, glasno ćute, oprosti, ovaj, kada je reč o masovnom pelcovanju i celoj ovoj svetskoj zaveri. Pa, ali ovo je vreme, Bog sve vidi i on nas vidi ko smo mi i šta smo mi. Ko tu ima pogrešnu sliku o nama? Pa mi sami imamo pogrešnu sliku o sebi. I Bog nam upravo dozvoljava da se događa ovo što se događa, da bismo mi sami videli ko smo i gde smo. Znači da ne lažemo više, da ne obmanjujemo sami sebe. Mi mnogo mislimo da smo mi mnogo, bilo ko, ne samo mi ovde, nego generalno među ljudima, mi mnogo smo se nekako ubacili u taj neki trip, ego trip, da smo mi nešto mnogo dobri, mnogo pošteni, mnogo iskreni, mnogo božanski. A evo sad imamo priliku da vidimo zaista pravo stanje. I sad mi biramo. To koliko mi verujemo u Boga se vidi po tome da li mi verujemo u Boga sve moguće, koje je sve kreirao i sve može da promeni, sve može da uradi u trenutku, da je sve moguć, sve znajući, sve prisutan, ili mi verujemo u neke priče koje nam servira, kako kažu, farmakološka mafija, ili u principu to je, kažu, to, su to je ono, to je bečka paradigma, znači Austro-Ugarska kao najmoćnija caravina, da kažemo, do Prvog svetskog rata, Evrope, i da. Koja je vladala, da kažemo, i Evropom, a i bila dominantna u celom svetu. Znači, pojedinci iz te, da kažemo, monarhije su odlučili da oni odlučuju o tome šta će biti istina, pa su kreirali, znači, sve od nauke, znači, i filozofije, i, znači, bilo koja paradigma, znači, da li je to fizika, ja sam prvo otkrio da je fizika pogrešna kao fizičar, ja sam našao da je fizika puna grešaka i da je sve to namerno urađeno, ali je sve to u jednom smeru da te odvuče od istine. Pa kad sam se pitao zašto samo fizika je izabrana, kad sam gledao šta se događa u drugim naukama, ja sam vidio da je hemija isto urađena, da je biologija isto urađena, naravno i medicina. Mi smo, ovo što nam rade nam zato što smo mi potpuno obmanuti pogrešnim paradigmama u svim mogućim i u prirodnim naukama. A tek da ne pričamo o društvenim naukama, šta je tu urađeno. Znači, mi smo u svemu uvedeni u pogrešne paradigme, znači način kako nešto razumemo. Data su nam nekakva ubeđenja, uverenja koja mi, pošto nam data vrlo rano kao deci, mi to onda nosimo kroz život i mi ono, verujemo da je to to. To je, najbolji primjer je priča o malom slonu koga su nekad vezali lancem za nekakav klin koga su zabili u zemlju i on je pokušavao da otkine taj lanc, pokušavao i shvatio da ne može. I odustao je od toga. I onda je on rastao i od 500 kg je postao 5 tona ili 10 tona veliki slon. I dalje ga drže sa istim lancem i sa istim klinem za nogu.
on više ne pokušava da se otkine, a to bi mogao da oduva kao ništa, jer zna, jer je u njegovom ubeđenju to nemoguća misija. E, to razbijanje tih nekakvih ubeđenja koje su nam nametnuli na različite načine, mi smo ih, i naši su nas roditelji iz najboljih namera učili pogrešnom znanju koju su oni dobili nekad. Znači, mi smo dugo, da kažemo, rađeni i urađeni, i to probijanje, ali to može samo čovek sam da uradi. Ubeđivanje nekoga u nešto, znači ono, u bedu, udovesti ga u bedu, ubeđivanje, znači ne u bedu, znači ajmo u veru. Ali čovek treba sam da osvesti da nešto, da pogrešna ubeđenja ili uverenja nosi u sebi. Kako to da uradi? Opet iskreno ulaskom u sebe i pitanjem, a je li ovo istina, a je li ovo tačno, a šta ja da uradim? Jer kako je moguće prepoznati istinu? Umom je nemoguće prepoznati, recimo internet. Imamo toliko toga na internetu. Pa imamo čak i istinu. I je on toliko veliki da je prevazišao mogućnost kontrole, pa čak i istinu imamo na internetu. I onda se ta istina zatrpava poloinformacijama, lažnim informacijama, do totalno fake informacijama, znači i tako dalje, lažima, svake vrste i obmanama. Naša osjećanja su taj instrument koji nam daje šta mi osjećamo kad nešto gledamo, kad nešto čujemo, šta mi osjećamo. Koliko mi vibriramo, naše unutrašnje biće koliko vibrira, da li nas nešto, ono što se kaže, ma to ne rezonira sa mnom. Ako je nešto potpuno istina, pa vi ćete to da osetite. Znači, to se osjeća. Ako nešto nije potpuno, onda je to taj neki mešo, ima nešto ali nije sve. A nešto, samo vidite da to nije to, da je to laž. Znači, kroz osjećanja, na plan osjećanja, a to je tu, ne mogu da nas manipulišu. Ali na nivou uma nas rade 100%. I tu je onda mudrost da mi uđemo u sebe i da svoje osjećanja pratimo, ej, a šta da radimo? Da pitamo, dobit ćemo mi odgovor, Bog je tu, živi, jel mi nosimo živog Boga u sebi? Pa nosimo ga. Pa taj živi Bog ima i potrebu i nudi nam komunikaciju sve vreme. On hoće s nama da se igra. Bog je dete koje se igra, i to smo pričali, i traži igrača koji hoće s njim da se igra. Pa ajmo da se igramo sa Bogom. Znači, Bože, šta da radim sad? Aha, uradi ovo, uradi ono, skreni ovamo, konkretno ti daje, znači, dođu ti rešenja. Znači, možeš direktno da ih dobiješ i da ih čuješ, da ih razumeš, ili ćeš da ih sanješ, ili će ti neko reći nešto, a tebi će to da bude, jao, kako nisam ovo to ranije shvatio, a tačno ti je rekao tebi, baš to, što treba da čuješ. Pa što kažem, ništa nije slučajno. Naravno da nije. I to je ta živa igra. I u toj igri, znači, ima i zloća, ima i dobrih. A na nama je da mi izaberemo. Ovo je vreme, znači, definitivno, ja zaista verujem da neki ljudi kažu da je oktobar prošle godine bio ono što se kaže crta i da su se ljudi otprilike već opredelili ko će da bocku, ko neće, ko će ovo, ko neće ono, znači tu se već razdvaja, znači neka da sad je već vreme ucena i da kaže represije da. Ali ne treba nikako pokleknuti, znači ljudi ovde se radi o onome što je večnost, mi ćemo svi umreti. Samo je bitno kako ćemo. Ajmo da razmišljamo o tome samo kako ćemo umreti. Nema potrebe za strahom. Ko je umro, rodit će se ponovo. Ko se rodio, mora da umre. Ko je umro, mora ponovo se rodi. Iz tog točka se izlazi samo kada se svesno napušta telo. A to je ono kad postignemo samorealizaciju. Buda je pričao o nirvani, izlaska iz tog točka rađanja i smrti. Znači, Buda je našao rešenje. Znači, postoji rešenje i za bolest, i za starost, i za smrt. I princ Siddhartha koji je postao Gotama Buda je našo rešenje za to. Hrist je sve to od svoje 13. do 29. godine za koje se ne zna gde je bio, je obišao kompletan istok i bio i na Himalajima i sve, on je sva ta znanja osvestio u sebi. Kako je to moguće da mi ne znamo gde je Hrist bio ključnih 13 godina u svom životu? Kako je moguće da to, odnosno 16, kako je moguće da mi to ne znamo? I opet imamo priču tih Indijaca koji su, eto, čudni neki ljudi, pa priču da je Hrist doživio na Kašmiru starost od 88 godina, imaju artefakte s njegovog života, grob i sve ostalo imaju. I snimaju filmove i dokumentarne, i imaju i knjige brojne napisane, i mi opet pričamo neku priču. I uvek su Hrista zvali princ iz jedne strane zemlje. Znači, mi nemamo uopšte prave podatke o tome ko je Hrist bio i šta je zaista bio. A potomci? A bio je mnogo više od onoga za šta nam ga predstavljaju. Koliko god mi mislimo da je naše hrišćanstvo sjajno, Hrist je bio mnogo, mnogo više od onoga što nama pričaju.
on je na s time što su sakriveni ključni detalji iz njegovog života unižen duhovno. A šta je sa pričama i navodima za koje niko ne može da opovrgne, a niko ne može ni da potvrdi, prosto takva je situacija. Hajde da budemo ozbiljni, pa za mnoge stvari kao što je stvar o kojoj ti pričaš, a kao što je stvar o kojoj su pričali Rimljani i kao što je stvar o kojoj pričaju i razne knjige. Ono pitanje, sad kad si ovo spomenuo, onda meni je logički da te pitam kakve su priče kada je reč o potomcima Isusa Hrista. Da li ih ima? Ima ih. Šta je sa Marijom Magdalenu? Neka se otvore knjige naše koje su, kažu, na Hilandaru i tamo gde piše da su naši vladari iz loze Hristove. Ajmo da to... Mi smo toliko sabijeni, ucenjeni, potisnuti, da čak ni ono što imamo dokaze ne smemo da kažemo. Ali dobro, ajde, ja razumem. Indici su 2011. godine snimili dokumentarni film Isus na Kašmiru, može se, Jesus in Kašmir, može se nađe na YouTube-u, izvolite gospodo, pogledajte šta ti Indici pričaju. I sa toga su njihovi najbolji panditi, odnosno najučeniji, najmudriji ljudi, i to iza toga je stala država Indija. Ajmo da vidimo da to, ali kakav je kriterijum provere? Opet je to tu. Šta mi osjećamo prema tome šta neko priča, šta neko pokazuje, šta mi vidimo? Mi to, ako je to istina, pa to će nama da zavibrira. Ali Indijcima je toliko dugo vremena trebalo da smognu snage da kažu javno celom svetu ono što već vekovima oni znaju. Tek sad su smogli snage da kažu i tom hrišćanskom zapadu koji ih je dominirao i njih toliko vekova, vaš prorok je prorok koga mi znamo, koji je živeo kod nas 55 godina, svi znaju za Isusa, proroka sa Kašmira, princa iz jedne strane zemlje. Pa komu je majka? Majka mu je kraljica ili carica, otac kralj ili car. Ajmo da neke stvari razjasnimo. Znači, ljudi, mi živimo u svim mogućim zabludama. 555. godine je izbačena reinkarnacija iz Novog Zaveta. 555. godine. Pre toga je bila reinkarnacija. I Hrist je, naravno, kao duhovna osoba koja je obišla kompletan istog i pokupila sva znanja, pa naravno, ni dan danas imamo tragovi u Novom Zavetu, može svako da ih nađe u razgovorima sa učenicima svojim, gde pričaju o tome, gde se vidi da pričaju o reinkarnaciji. Izvolite, gospodo, pročitajte pažljivo taj Novi Zavet. Nisu uspeli da sve izbace onako kako su mislili. Znači, tragovi postoje. Ali, znači, suština je Boga mi nosimo. Znači, ako mi Hrista nemamo u sebi, Boga, kako god da zovemo, to sve najviše ja. Ako ga tu ne nađemo, pa nema ga nigde. Ali kako ćemo ga naći? Pa ako ga iskreno tražimo. Ako ga iskreno tražimo. Ono se kaže, sa suzama u srcu, a možda čak i sa suzama u očima. I sa jednim i sa drugim suzama, onda automatski, u najkraćem roku se dobija odgovor na svako pitanje. Ali ja mislim i željom da bude bolje. I sa tim nekim osjećanjem da čoveku i tom pojedincu bude bolje i da stvarno to želi u sebi i da se ne plaši ovoga u čemu živimo i ovo vremena u čemu živimo. Jer ovo je, da kažem, ovo je stvarno ovde ne pomaže ni puška, ovde ne pomaže ni tenk, ovde ne pomaže ni atomska bomba, ovde pomaže... Rešenje je unutra. Ovo je unutrašnja revolucija, ovo je unutrašnji skok u svesti. Znači, da kažemo, skok u svesti. I ako možda se kaže neki način revolucija, da, ali unutrašnja revolucija. Ovo je buđenje. Znači, mi sad bukvalno nas šamaraju, šutiraju, gaze nas i tako dalje, da bismo se probudili. I nema rešenja s polja. Rešenje je unutra. I unutra treba da budu smenjeni. Znači, te dimenzije koje treba da otvaramo, treba da budu u nama. Jer za to nemaju rešenje ti. Nikada nisu imali i nikad neće imati. Znači, ono što sam pomenuo, 6, 12, 18, 24. Pokajanje, molitva za oproštaj, molitva za Božju volju, molitva za spasitelja. Nama treba spasitelj. To je legalna stvar da se molimo za spasitelja. Kao narod ili kao čovečanstvo, da se molimo za spasitelja. A onda posle toga da provedemo bar desetak ili pet minuta, a najbolje i ako možemo više od toga. Znači, molitva,
Pa onda, znači, za molitva za Božju volju, da bude Božja volja, od toga nema ničeg bolje. Ne možemo ništa bolje da smislimo od Božje volje. To je volja najbolja, da se sve najbolje događa čitavoj kreaciji. I da budemo zahvalni. Da budemo zahvalni što nam se događa ovo što se događa, jer mi smo to prihvatili, mi smo dobili izuzetnu čast i priliku da učestvujemo na toj, da kažemo da je to ono što kaže finale svetskog kupa, i mi smo na terenu i svi gledaju, sva bića univerzuma gledaju kako mi to igramo. Mi smo za ovu, da bismo dobili ovu inkarnaciju, mi smo trebali da budemo visoko na toj listi. Mnogo je duša pozvano da pomogne zemlji i mnoge su se odazvale. Znači, poziv je bio, što se kaže, kroz ceo univerzum, dobrovoljci su se javili, ali su samo najbolji, što se kaže, po spisku dobili, nije bilo dovoljno tela za sve da se rode. Znači, oni se rađuju, ali sukcesivno, znači kako može, ali su prvo oni, da kažemo, najbolji došli i ono, po Božoj raspravi da urade ovaj deo posla, kao kuće kad se zida, temelj, pa zidovi, pa tek onda krov. I ako smo mi sada tu, pa mi smo, znači, kvalifikovani za to, mi sve znamo što treba da radimo, samo treba da se setimo. Ali znanje koje mi tražimo je u nama. Knjige mogu da budu samo dobra inspiracija. Da li su to svete knjige ili neke druge knjige koje pisu neki izuzetni pisci i tako dalje, su dobra inspiracija da mi uđemo u sebe. Znanje koje mi tražimo, istinu koju tražimo, ljubav koju tražimo, šta god da tražimo je u nama. To je što je Hrist rekao, carstvo Božje je u vama. Nije ono izvan nas. I neće da padne kao kiša, mi ćemo ga izneti iz srca. Ono što kaže, što je Buda rekao, ono što tražiš je u tebi. Ajmo da uđemo unutra. Ako ništa nije uspelo s polja i ne može da uspe, s tim se slažemo da imaju rešenje za sve s polja. Imaju i kamere, imaju sve moguće načine kako nas prati i tako dalje. Ali ovu dimenziju i ove dimenzije koje mi otvaramo u sebi, to ne mogu da prate. I tu je rešenje. I tu treba da se ide. I to će da reši problem. Znači, ulazak u sebe i ovo 6, 12, 18, 24, kad mi, neko će, ne mora sa 4 puta, ali jednom u toku dana će ti odgovarati bar jedan taj termin. Da li je 6, da li je podne, da li je ovo 18 ili nekom odgovara ponoć. Bitno je da tad fokusiramo, jer kad smo mi zajedno u istome, mi onda pravimo kolektivno biće, pravimo egregor, znači nema šta ne možemo da uradimo posle toga. Onda to biće koje mi kreiramo se bori za nas na duhovnom planu. I to je način kako treba da radimo. Nemojmo da tražimo babu. Ona ima, znači, vlaška magija je najmoćnija magija na planu. Ma, ja ću, ba, ali nemojmo da idemo tim putem. To je ona poslednja, poslednje ono, ako stvarno ništa ne bude, onako da kažem, moglo, morat ćemo da putujemo na istok, prelepi istok naše zemlje, i imam ja tu već ekipu i ekspediciju, organizovat ćemo se dve lade Nive, kao Memedović kad ide tamo po Kazahstanu, mi ćemo da idemo po istoku Srbije i da mi nađemo i da mi rešimo ovu stvar. Mi to... Ali ako je to Božja volja, ako nije Božja volja, nećeš moći ni da rešiš. Tako je, tačno tako. Mi to, hvala ti puno što si bio gost. Hvala na pozivu, uvek mi je zadovoljstvo da neke stvari razmenimo, a nego u drugom priliku ćemo pričati šta s polja učiniti, znači da znači jednostavno treba se isključiti, znači evo nek to bude poruka, znači isključiti si sistema, ovaj sistem, ova piramida straha koju su nametnuli i ovde kod nas, a i svuda, je to neka piramida gde je neko na vrhu i onda ga svi slušaju i tako dalje, a mi smo gradivni deo te mašine ili piramide, znači ajmo da se odšafimo. Svako neka sebe posmatra kao neophodan šaf u toj mašini, i ako ja odšafim sebe, ti sebe, svako odšafi sebe, ta mašina će da počne nešto da ovaj loše radi, na kraju će da se raspadne. Znači, odšafi ti se. I ono što se kaže, nek bude, ti si služio vojsku. Koja je glavna formula? U inostranstvu. Koja je glavna fizička formula u, pošto se pominju fizičke veličine, kaže, za vojsku. Znači, brzina puta krivina jednako je ladovina. Znači, ko brzo uhvati krivinu, ima ladovinu, može da odmara i da ne radi. Isto to mi treba da radimo u ovom svetu. Da hvatamo krivine na brzinu i onda smo ladovina. Znači, trebamo da nadigramo one koji hoće da budu najveći igrači i da oni odlučuju. Mi treba da ih nadigramo. Znači, tamo, hvataj krivine. Tamo gde sam ja bio, tamo nije bilo ladovine, tamo je pustinja.
Ljudi, ne, tamo nije moglo nigde, samo u pesak da gurneš glavu. Ljudi, čuli ste, odšrafite se, čuli ste šta je rekao Goran Mitić, Mita, ko želi da čuje, čuje. Ne zaboravite da se subscribe-ujete na kanal, podelite ovaj video sa što više ljudi i vidimo se već u narednom intervjuu. Hvala vam puno, pozdrav!